Jesam, ja nisam budala, ja išao polako. Jednom što sam ušao u diskoteku i ovaj radio. Ali on je još u garderobi. Možeš to posle zapis, nisam. Svi za gde otišao? Nisam. Tamo negde. Gde tamo? Ne znam gde. Okrenuo sam u leđa jer mi naljutio. A gde otišao, na levo, na desno? Ne, nije tamo, nego tamo negde. Mi je otišla pretražiti sve, nema ga. Ne interesuje me kao vodio. Čekaj, čekaj, dođi vamo. Sad uzem za matoru u vodu, stani da ne bude pozda nema. Bila sam u Rajskom, bila sam u Ekonomskom, da. Sula za parnicu? Da, bila mi u radionici, jedno što je bilo u diskoteci u Kazinu. Samo tu nisi bila? Da. Šta mi se preskočio kada? Ma ne verujem, ne, ne. Pa mi je lud valjda toliko. No, što bi to radio? Niste se ni prvi ni zadnji put posvađali, je stovala. I da nju izolati. A šta će tamo Miljković sam? Dosta, dobro. Jedo! Če bila si na farni, sve si pregledala. Pa evo, možemo ponovo iz početka. Čekaj, pa šta će u izolaciji, ne vero. Pa otko znam. Ne, a? A tu je negde, bre, ajde. Je žabica mala. Znaš koli se? Ma, gde mi se vjena? To mi je bila neka strašna svađa. Da, prestrašna je bila. Stvarno? Da. Mislim za mene. Idi ti tamo. Uzi u kod. Idi ovde, ja ću radio. Edo! Ne. Vikni ga, brate, kad uđeš negde. Možda negde sa strane. Pa ne, jeste sa strane. Pa ovo, brotku, znam jebati. Edo! Edi se, fetiću! Edo! Čekaj, čekaj, čekaj. De, sad kao svugde bila. Pa, idem tamo na klupici, ne? Nema, kako je klupici? Valjda nije ludo, kaže Brandon da otišao des. Što se meni ne bi odazvao, brate, ako na tebe ljut je. Jelo? Jel bila tu reporterka posle baterija? Jel bila reporterka tu posle baterija? A gde si videla Edu gde izaš? Evo ga nigde. A nije lud toliko. Ma negde seo, bre. Ma da, bre, negde seo nervirana, snadrana. Sad izađu na njegovo da se smeje od nekada, bre. Ne treba mi da se smeje. Uopšte. Neće ti se javiti ako ga zoveš uopšte. Meni hoće. Edo!